Maturanti moji, a hajde da i ja da vam odrecitujem jednu pesmu, shvatila sam da prosto energija poezije je takva da mora profesor koji vam predaje, a ne da vam samo linkujem sa YouTube-a druge profesore koji to rade. Ja sam odabrala Branka Miljkovića, poeziju ću svi pisati, mladi, genijalni pesnik srpske moderne poezije, revolucija, crvena revolucija u njegovom srcu. Poeziju će svi pisati. San je davna i zaboravljena istina, koju više niko ne ume da proveri. Sada tuđina peva ko more i zabrinutost. Istok je zapadno od zapada, lažno kretanje je najbrže. Sada pevaju mudrost i ptice moje zapuštene bolesti. Cvet između pepela i mirisa, oni koji odbijaju da prežive ljubav i ljubavnici koji vraćaju vreme unazad. Vrt čije mirise zemlja ne prepoznaje i zemlja koja ostaje verna smrti, jer svet ovaj suncu nije jedina briga, ali jednoga dana, tamo gde je bilo srce, stajaće sunce i neće biti u ljudskom govoru takvih reči kojih će se pesma odreći, poeziju će svi pisati, istina će prisustvovati u svim rečima, na mestima gde je pesma najlepša, onaj koji je prvi zapevao povući će se, prepuštajući pesmu drugima. Ja prihvatam veliku misao budućih poetika. Jedan nesećan čovek ne može biti pesnik, ja primam na sebe osudu propevale gomile. Ko ne ume da sluša pesmu, slušat će oluju, ali hoće li sloboda umeti da peva kao što su sužnji pevali o njoj? Eto, Branko Miljković.